Poštovani gledaoci, dobroveče. Studio televizije Senica, rezervisan za goste, naravno, iz različitih političkih opcija, kroz prizmu aktuelnih tema, aktuelnih događanja i u Srbiji, u svetu. I kao što ste već i navikli, naši gosti imaju priliku da izraze svoje stavove, sve zbog naših gledalaca i građana da čuje kakva je trenutna pozicija i Smederevske Palanke i Šumadije i naravno čitave Srbije u svetu, a ovoga puta naš i vaš gost u emisiji Gost studija je gospodin Miljan Damjanović, član predsjedničkog kolegijuma Srpske radikalne stranke, narodni poslanik i predsjednik Beogradskog okružnog odbora radikala. Gospodine Damjanoviću, drago mi što ste u Smederevskoj Palanci i dobrodošli u naš program i u televiziju Jesenica. Bolje vas našao i pozdravljam sve vaše, naravno, gledalce. Ono što je najaktuelnije, danas ste u Smederevskoj Palanci, postavili se opštinski odbor koji je održao jednu sednicu. Kako je situacija uopšte što se tiče Smederevske Palanke i naravno Podunavskog okruga? Ste zadovoljni trenutnom stanjem u stranci? Pa evo, prvo, da kažemo, mi smo održali taj neformalni sastanak. Znači, to nije bilo nekih reči oko same organizacije stranke, tu smo malo kratko vremena posvetili, više smo posvetili problemima sa kojima ste vi, nažalost, u 21. veku suočeni. A to je da Smederevska Palanka leži na vodi, a nema vode. I to je problem koji je poznat decenijama unazad, ali menjale su se vlasti, niko ništa nije uradio. Naš sada ideja i cilj je, što će građani vaši videti, mi imamo i poslanika koji Smederevske Palanke, našu dragu Miru. Miroslava Stanković-Đurišić, tako, da? Tako, Miroslava Stanković-Đurišić, i dogovorili smo da institucionalizujemo to pitanje, što kroz poslanička pitanja, što kroz odbore za privredu, industriju, kome god treba. Jer je stvarno neverovatna činjenica da imamo, da su odobreni određeni projekti, da su stigli investicija, da onda kažu da vode nema zato što je stara kanalizacijona mreža. To je pod jedan. Pod dva, neverovatno je da premijer izađe i kaže da u 2015. ostalo je za projekte 300 miliona evra, ali projekata nema. Ja, koliko sam upućen, projekti postoje vezano za to, zato što je to pitanje koje je nebitno, ko je na vlasti, da li je sad Srpska napredna stranka, prethodno Demokratska stranka ili ko već, taj projekat postoji, pitanje je gde je zapelo, da li nije bio dobar projekat ili o čemu se radi. Ali to je, zna se da se bez svega se može, ali bez vode se ne može. I to je stvarno neverovatno činjenično stanje koje se ovde dešava. I treće, da se ne lažemo, ono što je vrlo bitno, vi znate da uvek postoji NIP, da su išle ti projekti, ako već imamo u jednom delu zemlje gde se izdvajaju pare za zoološke vrtove, pozorište i ne znam šta već, zašto se novac izdvaja, neverovatno je da se za opštinu koja se nalazi na samo sat vremena od Beograda i koja leži na vodi, nema vodu, i da pokrenemo tu problematiku u samoj skupštini, da pokrenemo u skupštinskim odborima, ali isto da taj problem ustanovimo zajedno sa ministrima, kao što su ministar Vulin, ministarka ova nova za državnu upravu, iako je posetila, ja sam pratio šta se dešava, njen čin posete, njenog trenutka nisam čuo ono što od ministra očekujem, a to je da kaže bit će rešen problem za toliko i toliko vremena. S obzirom da smo, evo, pustili prvih par meseci da vidimo da li će nešto rešavati, sada smo danas baš ovde, zato sam i došao, dogovorili da ćemo taj problem sada i u Skupštini ozbiljnije izneti i insistirati na rešenju problema. Ne radi se samo o tome izneti problem, imate problem i sa šumama i sa mnogočime i štome, ali ajmo da vidimo ono što je sada najosnovnije, zapravo nešto što imamo, ali potrebno je još malo dobre volje, i jednu stvar da objasnimo građanima da to opština jednostavno ne može opština da reši, to mora država da reši. A država kada hoće, kao što je stala, evo juče smo imali ili preključe, pre dva dana, ako se već grade autoputovi, ako se otvara Ljig – Preljina, ako se sve to već radi, ako su to već ozbiljne investicije i ozbiljna sredstva, za ovo ovde je mnogo manje potrebno. A ako još već kažemo da je za fabriku dato iz evropskih fondova, ako već postoji sve kompletno rešenje, a da je samo ostalo još problem kanalizacione mreže, dajte onda još i to da rešimo. I to je negde, da kažem, glavna poseta bila, osim tih stranačkih unutarnjih pitanja, kako da to iznesemo i kako da izvršimo pritisak, da jednostavno, jer neverovatno da vi pod 8 sati, 12 sati dnevno nemate vodu. Tu se više ne postavlja pitanje politike, pozicije, opozicije, to je elementarna stvar i problem građana. Evo još jedna stvar, znači, ovi koji mene uglavnom, ajde da kažem, ti neka mlađa populacija, mlađi političari poznaju. Ja nisam ovde ni došao sada bi kritikovao bilo koga. Znate, kritikovati je lako i govoriti šta ne valja. Ali ajmo da vidimo šta možemo zajedno da rešimo. Znači, ovde je potpuno nebitno da li smo mi poslanici opozicije ili da li smo vladajući u većini na lokalu ili nismo. Jednostavno, ajmo zajedno da zbog građana
Građani uvek prosuđuju, presuđuju na izborima za koga hoće, koga neće. Bili su izbori, odlučili su, nema problema. Ali ajmo da rešavamo probleme. Znači, prosto je neverovatno da evo vi imate ovde i kiseljak, imate mnogo što šta, a niko ne koristi. Ja verujem, ubeđen sam da projekti postoje, zašto ćemo sada zatražiti, samo da vidimo zašto do sad ti projekti nisu zaživeli. Ako se non stop insistira na tome da imamo suficit u budžetu, da ulažemo u projekte, da vidimo ko je to, gde je to zapelo i da ti projekti nisu prošli. U redu, ako prošla vlast to nije uradila, evo sad je na vlasti stranka koja je i na republičkom nivou vlast, ajmo onda makar to da ubrzamo. Znači, iako se ne radi o tome, kažem vam, meni nama je bitno da se samo problem reši. Ko će posle kititi se perijem, potpuno nebitno, bitno je da ljudi imaju vodu. U ovom trenutku to je najbitnije. I nadam se da ćemo u nekoj narednoj emisiji da iznesemo da smo konačno nešto uradili. Mi ćemo to već sutra, ne možemo. Sutra dolazi Michael Demen, protiv posebne su neke sednice vezano za ovo kod svih pregovora, ali evo mogu da obećam građanima Smederevske Palanke da ćemo prvo pismenim putem se sutra obratiti ministrima, a da ćemo na skupštinskim odborima već od utorka zahtevati da se na dnevni red stavi problem Smederevske Palanke za početak vode, a onda ćemo ostalo. U svakom slučaju, inicijativa koja je i tekako potrebna prvenstveno građanima, vlast je političar, ambiciozan, vidimo da ste i vi pristalica toga da treba preći sa reči na dela, već će građanima i muka demagogije i svih tih stvari, a Srpska radikalna stranka je poznata po tome da je dosledno u svojim stavovima. Ono što je karakteriše svetsku, ne samo političku scenu, već i vest dana u Srbiji i sigurno i u naredno vreme je pobeda Donalda Trumpa na predsjedničkim izborima u Sjedinjenim Američkim Državama. On je, znači, najmoćniji čovjek trenutno na svetu, tako se obično kaže, ko je predsjednik Amerike. Srpska radikalna stranka je najdoslednija bila, što se tiče političke grupacije u Srbiji, u podršci da on pobedi Hillary Clinton na ovim izborima. Kako komentarišete ovo? Šta u stvari to može značiti za Srbiju? Član ste najužeg rukovodstva Srpske radikalne stranke, poslanik ste, mi smo naravno suviše mali, međutim, neke naše interese možemo li ostvariti? Četiri su krupne istorijska događaja koja su se desila 2016. godina, a gde je Srpska radikalna stranka istrajala u tome, insistirala na tome. Prva jeste rehabilitacija Draže Mihajlovića koja se desila i konačnom pomirenju više i u narodu kada znamo i sami koliko je bilo problema, da li četnici, partizani i sve ostalo, znači da rešimo to, mi smo na tome insistirali i uspeli. Druga istorijska pobjeda jeste bila Vojislava Šešlja u Hagu, njegova presuda i to da je konačno više shvatio da naša ideologija srpskog nacionalizma nije ratnohušačka ili bilo šta, nego već legitimna i dobili smo toga sertifikat sada već izvanično od Haškog tribunala i Vojislav Šešlja je slobodan čovek i dokazao da nije vršio zločine. To je drugi istorijski događaj koji se desio u 2016. Treći događaj istorijski koji se desio za Srbe jeste da smo konačno onu krilaticu uspeli, a to je samo sloga Srbina spašava, kada je Vojislav Šešlj podržao i okupio sve srpske stranke u Srebrenici da imamo zajedničkog kandidata i pobedili na tim izborima i sada je Srbin. Potpuno nebitno iz koje stranke, ali smo svi stali iza jednog kandidata i pobedili na tim izborima. I četvrto je bilo, vi znate da smo mi čak imali i određene, da kažemo, organizovali smo podršku u Beoradu u letnjim danima, avgustovskim danima, Donaldu Trumpu. Biden dolazio protiv njega, a da kažemo zašto smo za Donalda Trumpa, tada smo štampali majice sa likom Donalda Trumpa iz vrlo jasnog razloga i tada su i svetski mediji preneli, citiram BBC, da je čak rekao da je Donald Trump američki Vojislav Šešelj, ja to mogu samo pohvalno da iznesem, iako su oni to hteli valjda drugačije da predoče. Prihvatio je Donald Trump podršku Vojislava Šešelja, čak je bio i ekskluzivno da je koje sve VIP ličnosti su podržale, među ostalim Vojislav Šešelj. Mi smo za razliku od drugih jedini dali podršku, vi znate da je Aleksandar Vučić išao na donatorsko veče Hillary Clinton. Mi smo smatrali i smatramo da je ovom debila borba oko onoga ko će nas i dalje satanizovati, a to je porodica Clinton koja nas je bombardovala besumučno 1999. godine, oni koji su nam oduzeli deo teritorije, oni koji svojim ambasadama daju apsolutno pravo da se mešaju u naša unutrašnja pitanja i dan danas to radi američka ambasada pod rukovodstvom te porodice, njihove stranke i s druge strane, smatram da nema jedan normalan Srbin koji bi rekao bilo šta pozitivno o gospođi Hillary Clinton,
koju videli ste i sami, finansijski su pomagali šiptarski lobi i bošnjački lobi, svi oni lobi koji su bili prosto protiv naše države. A isti ti lobi su zahtevali da se Donald Trump ogradi od podrške Vojislava Šešelja, što on to nije učinio. S druge strane, on je se javno izvinio za to što je Srbija bombardovana, odnosno Savezna Republika Jugoslavija 1999. što je veliki korak i to ni jedan zapadni političar pre njega nije uradio. I s druge strane, svesni smo da mir u svetu može se desi jedino ukoliko zaista postoji saradnja između Ruske federacije i Sjedinjenih američkih država, a videli smo po izjavama Dmitrija Medvedeva, Vladimira Putina i s druge strane Donalda Trumpa, da ukoliko pobedi Donald Trump, da će sigurno ti neki bilateralni odnosi da postoji između dve velike svetske sile, vodeće svetske sile u svakom pogledu, i vojnom i ekonomskom i bilo kom drugom, i da će zajedno sarađivati protiv terorista. S jedne strane, ne znam koliko, ja bih volao da nam oni pomognu, ali evo za početak, samo neka nam se ne mešaju, neka nas ne diraju, ja sam siguran da ćemo mi sam onda izaći iz svojih problema. Nama je glavni problem uvek bilo to što su se zapadne sile mešale. Moje lično nadanje, zato što smo podržali Donalda Trumpa, on je obećao da to, ukoliko on dođe na vlast, neće raditi, čak naprotiv da će pomagati, da je svestan svih događaja koji su se dešavali. Evo sad ćemo videti u narednom periodu da li će ispuniti to. Iskreno sam radostan. Radostan sam bio i zbog toga danas sam vidio da su sada mnogi se hvale i čak i čestitali Trumpu pobedu, a videli ste i sami da samo do juče su govorili da nema šanse, lažni analitičari, kao i kod nas u Srbiji, lažni analitičari su govorili da ne može nikako da pobedi, da će Hillary pobediti, možda tesno će pobediti i tako dalje. Isti ti kvazi analitičari, znati u Srbiji kako oni se rukovode, pred svake izbore nama uvek radikalima daju manje, onda kad dobijemo više, iznenade se što smo dobili više. Sad vidim danas, pratio sam i BBC i CNN, vidim da su iznenađeni pobedom Donalda Trumpa. Ja iskreno nisam iznenađen iz razloga što je američki narod, da kažemo, prepoznao ipak jednu otvorenu, iskrenu priču. Možda čovjek je rekao, možda ja nisam najpametniji, možda nisam politički edukovan, ali ja sam 4 puta padao. Finansijski bio sam milijarder, pa sam padao, pa milioner, pa sam padao, izvukao sam se, znam kako s tim, ali šta je ono, neću deliti ljude protiv ovakve, onakve, neću bombardovati zato što mi je neka lobistička grupa rekla, nego ćemo krenuti da nešto pametno radimo. I to je bio razlog zbog čega smo ga podržali. Bajdena, naravno, tada smo kritikovali, vi znate da je on bio jedan od onih koji su zagovarali bombardovanje Srbije, i ne samo bombardovanje Srbije, sve od te 99. do dana što se dešavalo, od poslednjih dešavanja, odmah posle izbora, mešanja ambasadora Skota unutrašnje naše pitanja, ko prelazi cenzus, ko ne prelazi cenzus. Znači, jednostavno došli smo u apsurdnu situaciju da faktički narod ne bira, nego odlučuje američki ambasador ko će ući u skupštinu i ko će formirati vladu. I danas je Vojislav Šešelj upravo, čini mi se, između ostalog rekao da što se Sjedinjenih Američkih Država tiče, politika prema Srbiji, prema nama, promenila se u poslednjih 20 godina. U dva svetska rata Amerika nam je bila saveznik. E sad, sa pozicije Srpske radikalne stranke, vi ste bili dosledni u tome da Srbija ne treba da ide u Evropsku uniju i da treba da se okrene više ka istoku, ka pre svega Rusiji i Kini. Da li će ovo u politici Srpske radikalne stranke značiti određeni zaokret? Ne, ne, ne. Da bi sad najlakše objasnio građanima Smederevske Palanke. Mi imamo tri razloga zašto smo decidno protiv Evropske unije. Prvi je politički, koji ne želim sada da gubimo vreme na tome, svi znamo, da ne ponavljamo Kosovo, Metohija, bombardovanje i sve ostalo. Ali zadržat ću se na drugom, a to je ekonomski, ono što sada tišti najviše građane Srbije pa i Smederevske Palanke. A to je zašto nemaju posao, zašto nemaju novce i zašto su im prazni džepovi. Nama je Evropska unija, nije prijatelj, ekonomski. Zašto? Oni su, ako se sećate, 2008. godine, kada je Tomislav Nikolić napustio Srpsku radikalnu stranku kao zbog spornog amandmana, to je bilo, ako se sećate, o SSP-u. A to je jednostrano i primjeni SSP-a. Šta to znači? To znači da roba iz Evropske unije koja ulazi u Srbiju se ne carini, i onda naravno da naši proizvođači ne mogu biti konkurentni na našem tržištu proizvođačima iz Evropske unije, a da kad mi izvozimo naše proizvode u zemlje Evropske unije, mi moramo da plaćamo porez i carine, i kako onda vi očekujete da jedan jedini proizvod bude konkurentan
na tržištu Evropske unije. S druge strane, Ruska federacija, s kojom smo za vreme naše vlasti sa SPS-om 98. i 99. inicirali i potpisali sporazum bez carinske zone, a to znači da mi našu robu, koliko god želimo, koliko možemo da proizvedemo, bez carine i poreza mi izvozimo na teritoriju Ruske federacije. I onda ona može da bude konkurentna. I meni je žao što u ovom trenutku nije Srpska radikalna stranka bila na vlasti i što nismo iskoristili to što Evropska unija uvela sankcije Ruskoj federaciji, jer je nama Ruska federacija potpuno otvorila svoja vrata za sve naše proizvode. I smatram da smo morali... A nismo iskoristili to na pravi način. Naravno nismo. Sedite se šta je bilo. Prva 2-3 dana su ekonomisti govorili da je to strašna prilika za Srbiju, a onda je Angela Merkel hitno doputovala i rekla Vučiću da ne sme da da dotacije poljoprivrednicima. To je ta Evropska unija koja ne dozvoljava da bilo ko drugi, sem Nemačke, Francuske i par, da kažemo, zemalja koje ugnjetavaju sve druge, ne dozvoljava da se razvijaju. I nažalost, taj, da kažem, poltronski odnos ili vazalni odnos negde kad idete ka Evropskoj uniji, nas je doveo do toga da umjesto ekonomski ojačamo i iskoristimo tu poziciju, mi je opet nismo iskoristili. Znači, mi pričamo ovde što je najbitnije o ekonomskom aspektu, razvoju poljoprivrede, stočarstva, voćarstva i svega ostalog. Nama je Ruska federacija u više navrata vraćala određenu robu. Zašto? Zato što smo pokušali, daću vam najprostiji primjer, naši mediji izveste, kaže Ruska federacija nam je vratila, evo posljednje što je bilo, bile su svinje. Pa zašto su vraćene? Pokušali smo da im podmetemo svinje iz Hrvatske i Mađarske, a udarili samo pečat Srbije. Rusija je nama otvorila vrata da izvozimo, ali da bi mi razvijali naše stočarstvo, voćarstvo, da razvijamo naše, da imaju naši ljudi čime da se bave i da zarade, a ne da ih varamo. I s druge strane, to je tržište od 175 miliona, jer mi taj ugovor, to je takozvana ova carinska unija, Evroazijska unija i ekonomska carinska unija, koju predvodi Ruska federacija, gde su tu Kazahstan, Belorusija, još neke zemlje, to je tržište od preko 175 i više od 200 miliona ljudi, gde imamo mogućnost da izvezemo. Znači, glavni razlog zašto nećemo, pored tog političkog, u Evropsku uniju je zato što želimo da razvijemo naše. Naš cilj je da se mi okrenemo sebi, da se okrenemo našoj proizvodnji, a to ne možemo ako budemo ušli u Evropsku uniju. I drugi problem sa Evropskom unijom jesu ovo što se sada dešava. Ove fabrike koje se otvaraju, a potpuno su suprotne ekonomskim interesima Srbije. Zašto? Evo zašto vi niste dobili, evo ajde, zašto vama nije dat Fiat ili bilo koja fabrika, imate već gotovo, jel tako, infrastrukturu, država vam uradi put, za svakog zaposlenog daje 10.000 evra, hoćete mi kažete da niste sposobni da date svoj menadžment da rukovodite me. Potpuno je iluzorno da mi naše fabrike zatvaramo, a da strancima dajemo, a da onda rade za minimalac. Recite mi jednu fabriku u kojoj ljudi ne rade za minimalac u Srbiji. Znači, ja nemam problem da priznam kada je nešto dobro. I želim, kao što sam na početku rekao, ajmo da rešavamo probleme zajedno. Ali ovo sada što se otvara, to je samo prividno. Vi imate fabriku u Loznici koja je bila fabrika čarapa, isto je bila zemlja iz Evropske unije, došli su, iskoristili 4 godine taj ugovor sa Srbijom, gde je vlada izdvajala 10.000 evra po radniku. Prošlo 4 godine, oni se pokupili, otišli za Republiku Srpsku ili nebitno više gde. Znači, oni su iskoristili ono dok su dobijali novac, nisu imali nikakve rashode i onda su se, kad su videli više, čist profit i izneli profit iz Srbije. E, to je ono najstrašnije. Izneli profit iz Srbije i otišli dalje. Znači, naravno da i mi želimo građanima Srbije dobro. Ali ne sa ovakvom ekonomskom politikom. Mi govorimo i insistiramo na tome, dajte prvo da se okrenemo sebi, da mi ojačamo, pa onda možemo da pričamo gde ćemo, šta ćemo i kako ćemo. Znači, jedino ko nam iskreno nudi ruku saradnje, ekonomsku ruku saradnje, jeste Istok, jeste Ruska federacija, i to je nesporno, kogod je dolazio iz Rusije ponavljali su više puta, ali da vam ponovim da je sada prvi put, kada je bio Sergej Lavrov i bili su još neki predstavnici Rusije, prvi put su sada rekli, vi ćete to imati sve do momenta dok ne uđete u Evropsku uniju. Ako budete ušli u Evropsku uniju, to se gasi. Moramo poštujemo pravila Evropske unije. A pogledajte kako se živi u Rumuniji, Bugarskoj i svim tim zemljama koji su ušli u Evropsku uniju. Pa gore žive od nas, a ušli su u Evropsku uniju. Zašto? Zato što rade za Nemačku i Francusku. Vi imate situaciju da je u Bugarskoj proizvodi koji su se, karikiram, izvozili dok nisu bili članice Evropske unije za, na primjer, 2 evra, sada su im oni rekli, klasirali, rekli to više nije prva klasa. Ja sad su oni po zakonima Evropske unije, nego to im je neko odredio da je 3. klasa, oni dođu, to izvezu za evro sada, a u Nemačkoj se proizvodi, ali piše EU, Nemačka nije
uložila ni evro za proizvod, a na svom tržištu to se prode i prode se za 5 evra. Ovima daju evro, oni uzmu 4. I na račun drugih bukvalno žive i zarađuje. Znači, to je klasično robovlasničko društvo koje se sada sprovodi u Evropskoj uniji. I nije samo Britanija. Britanija je izašla. Ali evo, Holandija je najavila izlazak. Portugalija je najavila izlazak. Mnoge zemlje. Zato što su videli da je prosto jednostavno nemoguće od para tih država koje kontrolišu sve da oni napreduju. Da ne pričam, videli ste sami šta sve dešavalo sa migrantima, kako su nam nametali. Pa dobro, ako ste vi toliko sposobni, jaki i ostalo, zašto nama uvek naturate te probleme? Rešavajte ih vi. E, zbog toga smo mi protiv Evropske unije decidno. Gospodine Damjanoviću, ono što je takođe aktuelno, izborna godina bila u Srbiji, izbori na svim nivoima, vi ste, što se toga tiče, ponovo u parlamentu, u Narodnoj skupštini Republike Srbije, što je praktično za jednu stranku ne samo u Srbiji, već i uopšte od vitalnog značaja. Takođe, održani su i lokalni izbori u Bosni i Hercegovini, pomenuli ste Srebrenicu, izbori u Crnoj Gori, i tamo je Srpska radikalna stranka učestvovala. Ono što hoću da vas pitam, znam, sticam okolnosti, Dejan Milivojević, predsednik opštinskog odbora radikala ovde u Palanci, takođe bio u Crnoj Gori, vi ste bili sa njim, dosta prašine se diglo oko toga. Što se tiče ovih izbora u Srbiji, prvo to samo bukvalno par sekundi, da se zahvalim svim građanima što su nam dali podršku. Ja smatram, prvo, mi smo napravili drugi najbolji rezultat, mi smo druga stranka u parlamentu. Zato što SPS i Jedinstvena Srbija su se razdvojili sada poslaničke grupe. I mi smo odmah iza Srpske napredne stranke sa 22 poslanika. Drugo, naš rezultat je isto nemerljivo dobar, zato što smo mi jedina stranka koja je samostalno izašla na izbore. Sve su druge, na primjer Srpska napredna stranka imala 15 koalicijnih partnera, SPS 2, 3, svi su imali po 2, 3, 5, 7, to se više ne zna koliko ih je bilo, da bi oni napravili neki rezultat. Mi tradicionalno izlazimo samostalno, smatramo da ko ne može da osvoji 5% poverenja u biračkom telu, ono da u to vreme, u nekom periodu ne treba da se bavi politikom. Kada ponovo bude dobio to poverenje, onda se bavite. Sada je to problem izbornog zakona, nadam se će to doći jednog dana na dnevni red, ali smatram da ne bi onda, mi smo imali situaciju da je prošlo 6 lista taj izborni prag, a da sad imamo 17 poslaničkih grupa. Potpuni apsurd. I onda dođe premijer da se odgovara na pitanja, mi ne možemo da dođemo, smo druga najjača, svi ide od najmanjeg, mi ne možemo da dobijemo 2 minuta da postavimo premijeru pitanje. Što se tiče Republike Srpske, mi smo tamo ostvarili rezultate koje smo očekivali, poboljšali smo, to je bilo za lokalni izbor u odnosu na prošlu godinu. Ja sam bio zadužen za romanijski i hercegovački deo, izuzetno sam zadovoljan, uglavnom smo sada svuda i participiramo ili smo vlast, napredujemo i tamo očekujemo dalje neke, podiže se stranke, očekujemo i neke nove izbore. Što se tiče Crne Gore, to je jedno stvarno iskustvo koje je neponovljivo. Ne samo da smo bili, nego je čak naš predsednik opštinskog odbora ovde Dejan bio i uhapšan. Znači, to je takva tortura o kojoj ja vama, dok čovek ne ode, ne može da oseti. Dejan je bio priveden zato što je, prvo su mu rekli da je bio nepravilno parkiran. Onda su pronašli da je bio u motelu gde nije bio prijavljen. Vi znate da je to onda kriv motel, ili vi kada se prijavite motel je trebao da prijavi motel. Na kraju je platio neku kaznu, čini mi se oko nekih 100 evra, ali sa jednom obavezom. Da, do ponoći mora da napusti teritoriju Crne Gore. Pazite vi taj apsurd. Zašto vi proterujete nekog? Jesmo mi legitimna stranka koja tamo učestvuje na izborima. S druge strane, u Crnoj Gori imamo još jedan apsurd, a to je da članovi biračkih odbora ne dobijate, iako ste predali listove, ne dobijate, i to ne plaća država, nego plaćate samostalno. Što znači, ako vi nemate financije, ne možete imati ljude na biračkih odbora. Nisu ravnopravni uslovi. Tako je. I s treće strane, to je bilo stvarno interesantno videti kako su pristizali i autobusi sa teritorije Kosova i Metohije. To su uglavnom bili pripadnici drugih nacionalnosti, nisu bili Srbi, i čak i iz inostranstva. I to je jednostavno, pričamo o teritoriji od par stotina hiljada stanovnika, jednostavno jedan čovjek kontroliše sve. S druge strane, bio je problem to što su tamo Srbi potpuno razjedinjeni i nisu poslušali Vojislava Šešlja. Mi smo insistirali da se sve srpske liste ujedine u jednu. I nismo tražili čak i da imamo na poslaničkoj listi bilo koga. Kao što je bilo u Srebrenici. Kao što je bilo u Srebrenici. Ali jednostavno, tamo i dalje nije sazrelo, tamo su ljudi, to su i nažalost, ima dosta političara iz prošlosti,
kao što su i Peđa Bulatović i Lekić i mnogi drugi. I svako je tu gledao svoj, nažalost, opet govorim, usko stranački interes. I bilo je nekih 17, ako se ne varam, lista, od čega je bilo 12 lista srpskih. I nemoguće je bilo očekivati... I dok se tu ne promeni situacija, DPS će vladati. Nemoguće je bilo očekivati, jednostavno onda narod nije osjetio da je to ta snaga. Trebalo je izaći maksimum sa dve liste, da to budu dve velike koalicije, ili samo jedna, i izaći jedinstveno protiv režima Mila Đukanovića, jer bi onda Milo imao 3-4 svoje liste, Šiptari bi imali svoje dve liste, mi bi izašli sa jednom, pobedili i jednostavno napravili vlast i srušili režim. Tako da, nažalost, tamo još nije sazrelo, još srpski predstavnici, politički predstavnici Srba ne shvataju da dok se ne ujedine, ne može da se promeni režim. Se vratimo u Srbiju. Ono što sledi, predsjednički izbori, izbori za predsjednika Republike. Pre, evo je sad, skoro 5 godina, došlo je do zaokreta. Tomislav Nikolić je tada pobedio Borisa Tadića i došlo je do potpuno drugačije slike vlasti u Srbiji. Predsjednički izbori se sad u javnosti predstavljaju kao neki koji bi mogli da promene apsolutno situaciju u Srbiji, onu političku scenu. Licitira se sa brojnim kandidatima. Jedan zajednički kandidat opozicije, pa ko će biti kandidat vlasti. Međutim, ono što je već sada izvesno, kao i obično kada je Srpska radikalna stranka u pitanju, kod vas je situacija jasna. Organi stranke su dali podršku i poverenje profesoru doktoru Vojislavu Šešelju. Na neki način kampanja već krenula. Mi iz kampanje nismo ni izlazili od kada je Vojislav Šešelj kad se vratio u Srbiji. Vi dobro znate, opet zbog građana, da je ovo istorijsko čudo da jedan lider takve stranke, da čovjek je pobedio Haški tribunal, evo sad će biti 2 godine od kako se vratio u Srbiju, da nijednom nije gostovao na državnoj televiziji, nijednom nije dobio poziv. I sada kao šef druge najveće, odnosno... Pa morat će kao predsjednički kandidat. Znači, prošlo je 2 godine, on još nijednom nije dobio poziv. Još nijednom nije dobio poziv B92.1. Još nijedan. Znači, neverovatan nonsens. Ali to može samo u Srbiji nigde više. Verujte mi da za vreme Miloševića nije bilo ovako medijski mrak kao i sada. Složit ću se s vama da je došlo do zaokreta kada je Tomislav Nikolić pobedio Borisa Tadića u smislu par ljudi. Ali je politika ostala ista. Srpska napredna stranka je nastavila put Evropske unije koje je započela Demokratska stranka. Nastavila put NATO pakta koje je započela Demokratska stranka. Nastavila put potpisivanja briselskih odnosa koje je Borislav Stefanović započeo. Znači, da kažemo, priznavanja tihog nezavisnosti i nezavisnog Kosova. Ukinuli su lokalne izbore po srpskim zakonima na teritoriji Kosova i Metohije. Već se izlazi po zakonu i ustavu Kosova, zato mi nismo ni učestvovali na tim izborima. I onda se u javnosti buni Marko Đurić ili Drecun kada mi kažemo Tačijevi Srbi. Ništa se nije promenilo u smislu ljudi koji su bili vlast u Demokratskoj stranci. Pa pogledajte trenutno evo Beograd, jer to je ipak država u državi. Siniša Mali je bio kadar Demokratske stranke. Goran Vesić, tako se slažemo, kadar Demokratske stranke. Zorana Mihajlović u kabinetu Milorada Labusa. Andrija Mladenović. Andrija Mladenović, DSS, samostalni DSS, šta sve nije bio. Znači, oni su jednostavno skupili, evo sada vidim, direktor parking servisa, bivši Ursovac, direktor carina, bivši Ursovac, sve Dinkićevi ljudi. Znači, oni jednostavno promenilo se ono samo Aleksandar Vučić, Tomislav Nikolić. Ali politika je ostala ista. I oni su čak i ljude njihove preuzeli. Znači, ja tu ne vidim neku promenu u bilo čemu, sve možda tih nekih novih ljudi koji se prosto pojavili, koji su njihovi novi kadrovi, politika i ovi glavni nosioci vlasti su zapravo ostali iz redova Demokratske stranke, G17 i svih onih koje je Aleksandar Vučić onako jako napadao. I tada smo ga podržavali dok ih napada. I on je bio protivnik i Međunarodnog monetarnog fonda. Sećate se da su dobili Đilasa na gradskim izborima, su obećali decentralizaciju. Sad imamo potpuno drugu opciju, da je potpuna centralizacija. Oduzeli su poslovne prostore, groblja, pijace, sve. Znači, sada su vam opštine trenutno u Beogradu imaju status mesnih zajednica. Tako da ovi predsjednički izbori i tekako imaju istorijsku važnost. Rekao sam vam 4 istorijska događaja koje se desilo u 2016. koje još nismo ni svesni, koje će nekome značiti za jedno 10, 20, 50 godina. Ja očekujem da će se taj istorijski događaj nastaviti u 2017. i da će Vojislav Šešelj pobediti. Evo zašto mora da pobedi. Mora da pobedi koliko god govorili da to protokolarna funkcija nije. Ako je već samo protokolarna, pa zašto se onda kandiduju? Evo, ako ta funkcija nije potrebna, zašto se kandiduju? Evo, mi ćemo prihvatiti da se mi samo kandidujemo.
Te kako je bitno imati ozbiljnog predsednika države. Mi nudimo čoveka koji nema lažnu diplomu, a koji je bio najmlađi doktor nauka. Mi nudimo čoveka koji se žrtvovao za Srbiju 12 godina u Haškom tribunalu. Da ne pričam kad dok je bio u Zenici na Kosovu, u Gnjilanskom zatvoru i da sve nije bio. Mi nudimo čoveka koji ni jednom nije svoje uverenja promenio. 26 godina, od prvog dana je protiv Evropske unije, tada je to bila Evropska zajednica, protiv NATO pakta za saradnju sa Istokom. Setite se posle 5. oktobra u Saveznom parlamentu kada je rekao Vojislav Šešelj, nama je put i naše sunce i dalje na Istoku. Svi su se smejali. A sada svi ti koji su se smejali trče da sarađuju makar u ekonomsku delu sa Ruskom federacijom. Jel je NIS, naftna industrija Srbije, privatizovana za vreme Borisa Tadića? Pa kako ako im 15 godina pre toga nije valjalo, 12 godina, kako je moguće da im onda valjalo? Znači, to je ta vizija koju smo imali od početka i koju gajimo. Zašto nije protokolarna samo? Pa zato što vas predsednik države predstavlja u svetu, zato što je na čelu vojske, zato što on određuje ambasadore, zato što on može da vrati zakone, određene zakone da vrati u parlament. Ima tu mnogo stvari koje predsednik države zasluža, a ne samo kao sadašnji koji deli ordenje i ne znam šta sve već deje. I bukvalno nas bruka na svakom koraku. S druge strane, kada su te licitacije, to je isto interesantna stvar. Vi sad imate samo da je Srpska radikalna stranka ostala kompaktna. Ne računam Srpsku naprednu stranku. Evo vidite i sami, Demokratska stranka Srbije se raspala. Oni su ušli u parlament, predsednika stranke isključili iz stranke, nemaju više poslaničku grupu, nemaju poslanike, tamo se ne zna ko pije, ko plaće. Sa njima su zajedno išle Dveri. Oni su isto rasturili Boško Obradović na Treću Srbiju, na Vladana Glišića, na ove, na one isto, ja ne znam na koliko opcije su se podelili, a postoje tek neki 4-5 godina. Socijalisti, Dijana Vukomanović napustila samostalni poslanik, pre te imi neki drugi, non stop sukob, Ružić, Dačić, da li sa Vučićem, da li sa ne, da li ovo, da li on. Imate jednu Srpsku radikalnu stranku koja je kompaktna i koja kaže mi sledimo naš program, mi sledimo našu ideologiju. O ovim drugima da ne pričam, evo, Pajtić se više ne pojavljuje u Skupštini od kad nije predsednik Demokratske stranke, tako da i tu je pitanje ko je više čiji poslanik, i tako dalje, i tako dalje. Mislim da će zbog toga, da je ono zbog čega narod treba da prepozna nas i naše kandidata, jeste ta doslednost. Možda mi nismo, da kažem, najpametniji. Daleko od toga. Možda ne govorim da znamo sve. Znate, imate ove koji gostuju po televizijama, pratio sam preksinoć premijera na RTS, on zna sve. Ja ne mogu da kažem da znam sve. Ja ne znam sve. I nije me sramota da kažem da ne znam, ali ću pitati. Ali ako ništa drugo, od uvijek smo bili dosledni. Znate, ja ne mogu da poverim glas čoveku koji je 15-18 godina govorio o granicama Velike Srbije, koji je govorio da će Mlađana Dinkića uhapsiti čim dođe na vlast, a sad je Mlađan Dinkić savjetnik za saradnju sa Emiratima i za Etihad i ujedno za Sberbanku, a da juče ste govorili da je najveći kriminalac. Znači, morate u jednom trenutku da se odredite. Pa da onda u Skupštini, iako sam ja žestoki i mi žestoki protivnik, Dosta je bilo pokreta, koji je potpuno famozan pokret koji je finansiran za nas odakle, ali je prosto nenormalno da vi imate situaciju da šef poslaničke grupe SNS Martinović ustane i kaže vi ste kriminalci, cela vaša poslanička grupa je kriminalna. Jer jeste. Evo mi se slažemo, jer jeste. Prvo, Saša Radulović je bio njihov ministar. A s druge strane, zakon kaže sledeće. Zatražite od administrativnog odbora, znači skupštinskog odbora, da se oduzme imunitet i izvolite, privedite ga pravdi. Zakon je za sve isti. Zašto to ne uradi tako kriminalac? Oni jednostavno Skupštinu koriste za svoju farsu da bi narod mislio da su oni protivnici. Zapravo tu protivnika nema. Mi u Skupštini iznosimo samo činjenice i ono što mislimo će pomoći građanima Srbije. I opet se vraćamo na početak, nemamo problem da kažemo, evo mi iniciramo, a molimo vas, evo ja molimo vas zbog građana Smederevske Palanke, slobodno vi onda otvarajte, samo rešite ljudima problem. Znači neću ja doći da se slikam, nema potrebe. Evo nek dođu oni, ali samo neka reše. E to je ključno pitanje. Mi samo iznosimo non stop, dajte ljudi da rešavamo problem. Od toga, ko će kome reći da je kriminalac ili lažov, pa bit će izbor. Građanima dosta toga. Građani traže konkretne stvari. Gledaju oni, imaju dovoljno realitija i na Pinku i na Happy-u i već ne znam gde.
dajte da u Skupštini stvarno razmatramo i ozbiljno sučeljavamo mišljenje. Ono što jeste gorući problem jednog grada ili i građana u njemu. Tako je. Da. Gospodine Damjanoviću, hvala vam na učešću u programu Televizije Senica i naravno, ukoliko inicijativu urodi plodom, vidjet ćemo se vrlo brzo i da budemo korist građana. Tu je i Miroslava Stanković-Đuričić, poslanik iz našeg grada. Vrlo rado ćemo preko Miroslave da vam pošaljemo u utorak ili sredu kopiju svih zahteva koji ćemo poslati svim institucijama da se pod hitno ovaj gorući problem reši. Da samo i vi vidite da smo mi to uradili. I izveštavat ćemo vas na vreme, jer vi znate da se snimaju sednice odbora, ima na parlamentu, tako, i vidjet ćete da ćemo žestoko da insistiramo na tome i da se suprotstavljamo, da se odlažu rokovi, insistirat ćemo samo, neka kažu da je to tek mart 2017. 2018. Ali, da se zna, ali neka kažu, to će biti tada. Da. Nemamo problema, sačekat ćemo ih, ali da se problem reši. Hvala vam na učešću u programu Televizije Senica. Poštovani gledalci, naš i vaš gost bio gospodin Miljan Damjanović, član predsjedničkog kolegijuma Srpske radikalne stranke, narodni poslanik i predsjednik Beogradskog okružnog odbora Srpske radikalne stranke. Hvala vam na pažnji i gledajte nas dalje.